kao. Ovdje sluša na vrati. I ovdje. Može, može. Jao, što je lepo. Šta nije, što smo se tekali. Vredilo. Dobar, dobar. Evo, da se poslužite najvačnom vodom. Probajte. To je sestra moja, ona ima aroniju. Dobro, uzmi još. Što je tvrd, fino. Fino što je tvrd. Jel vidiš? Sad ću ja kafu da kuvam. Vidi ih vodi dole nek sedi. Vidi ih vodi dole nek sedi. Vidi ih vodi dole nek sedi. Kako kafu piju? Kako kafu piju? Kako kafu piju? Evo kako ono kafu piju. Pitaj da kako kafu ono piju. Kako kafu piješ? Bez šećera staviti. Evo vidi kako je lep. A u što je Ajde lep? sad, ništa lep. Ajde, otvori mi ovo sam. Dina je prva sela. Da? Vidjet ću na snimu. Šta si? Snima se. Ajde daj ovo, nemoj gledati, daj ljudima, hoće da ide. A u koliko je lep. Je gotovo? Jesne. Daj. Čekaj, bez šećera, čekaj da stavim više. Tako Daj je. kašičicu jednu. Čekaj ja da sednem, da se slikam. Jao, baš je lep. Ajde Sandra ovdje kada slika. Evo što je dobro. Idemo u bolnicu. Idi. Idi mater. Idi. Odmah. Izvinjavamo se, mnogo se izvinjavamo. Ovo valjda. Moj brat. Nije, to je njegov sin 100%. Mirko, ja? Ne znam ko je. Imam kao dete. Jel to iz auta kamera? Jest. Kako snima, dobro. Pa! Slikao se kad je sedeo. U Lidlu kupio. Bolo je od toga. Inače nisam ni Aj planirao. slikaj njih. Pa evo. Nije loša, a? Nije loša, mislim, sasvim je... Ma idi beži, šta radi samo to. Pa ne Pa treba. i slikao i tebe kad si sedela. Gdje kad sam sedla? Tamo na ležaju. Si vidio kakav bombona? Daj, ne zavitla vajte. A drugo ništa neće ovdje da poradi. Jok, a ko je popravljao bojler? A, to ne Pa kažeš. platila sam ti. Platila mu što je. Pa platila bi i majstora duplo. A što si ostaje šolju? Pukla mu šolja. Nije meni puklo. Nije, preko zime nije stavio Nije stavio antifit. anti A otac mu je to stavio. u šolju. Pa, desi se. Preko zime je ovdje mnogo hladno. Pukla je Ivanu koji je ovdje bio. Nije puklo. Jeste ova u radionici. Ali koliko smo mi ovdje kad je Zdravko nikad nije mu puklo. Ma, Dobro, dobro, nije dečko. nestalo je antifriz. Do godine, sad će da stavi. Nestalo kaže. Nestalo! Ej, uzmi kola, uzmi lenju pitu jebote. Uzme da i ovaj dečko neko. Uzet ću malo za puta jedno. Ajde uzmi, to je čerka mi stavio. Hvala vama. Hvala mnogo. Hvala. Konačno da je došlo. Nemoj stiropor da stavlja, stavi ovo. Ne, kakvi stiropor. Stiropor imam na plafonu. Kaže cigla ovo. Čuo se. Pa šteta bi bila da se... Vidi ga slika. Pa šta slikaš? Lepa je i ova.
Sandra pravila. Ja danas ne poslužim ove, nema i stiropor. Gdje ću stiropor na ovo da stavim? Kakav stiropor? Malo.